Da. Čedo, aj mi isprezaj za Maune gredicu, sijala bi danas. Sutra ću. Ne možeš sutra, sutra je svetac i to crveno slovo. Dobro, preko sutra ću. Preko sutra će kiša, najavili su. Ne mogu, ženo Bože, moram završiti ovaj govor. Ne mogu to sad ostaviti, treba da izgleda kako Bog za zapovjedje. Pa koji će ti đavo to? Šta pišeš to bez veze? Ko da će neko da ti vjeruje u to što im ti budeš rekao? Kako ti misliš da ja dobijem izbore za predsjednika mjesne za zajednice ako narodu ne obećam? Znaš kako rade ovi naš popoličani pred izbore? Samo obećaj. Kad dobiješ po vlast, poslije ko šiša na narod. Važno je samo da ih upecam. Godinama si bio predsjednik mjesne zajednice. Pusti sad neka neko drugi bude. To je prošlo, odradio si svoje, daj priliku drugima. Jesam, bio sam, ali kad se nije plaćalo, sad se plaća 100 maraka mjesečno. I sad treba da to prepustim drugome. A u ostalom, aj kaži ko je bolji kandidat od mene. Ajde kaži, ima li ko bolji u selu od mene za tu funkciju? Ne, nema. A pitanje je hoće li se koji kandidovati uopšte? Hoće. Trto, pričam jedan čovjek, kaže, bio kod njega, ide po selu i već lobira da glasaju za njega. Kaže, obećao da će od sela napraviti Manhattan. On ne zna šta je Manhattan, misli da je to onaj bonbon za sisanje. On da napravi Manhattan glavonja. Pa nek pravi, šta te briga? Gledaj ti od čega ćeš ti živjeti. Jebalo te 100 maraka, kod je to neka para. Ali ženo Božja, 4 godine po 100 maraka, jedna godina ima 12 mjeseci, puta 4 puta 100, mogu sa tim parama platiti i se struju vodu svaki mjesec. Idem ja sad zaći po komšiluku da ih sve nagovorim da glasaju za mene. Samo tu mogu da pobjedim, samo glasovima iz komšiluka. Znaš šta? Isprezaj ti meni za Maune, pa onda idi skuplja i radi šta hoćeš, boli me briga. Evo ti mama Mauna, neću. Jeli, ko su ona tamo gdje čurle oni momci što ste pričala sa njima? Ma neka djeca. Šta hoće? Joj, skupljaju neku humanitarnu pomoć za nekog siromaha, dala im ja par maraka. Aha, ja rekao da nije neki prepezbeni materijal, da im ja stanem nogom na rep. Hajde, odo, hajde, gdješ ti svoje Maune. Inako, ne valjaju, lilikaju se. Mrva, jadem, oni bi se za 20 maraka zvekli u gujicu. Ništa, obećat ću im po 20 maraka, pa trebaju mi dva glasa, brate mili. Dobro. Čedo, aj mi navuci zavijesu na karnišu, ne mogu dosvatiti, mala sam. Možda te malo nategnem da budeš veća. Šta će ti firanjka koja da go logu zavodaš po kući? Bješ tamo. Ma ba to, ali to čovječe, šta radiš to? Sav si u tome cijele dane samo izbori. Ko da je baš to toliko važno ko će biti predsjednik mjesne zajednice? Gledaj svog posla, meni je važno. Važno mi je ti 100 maraka. Šta treba neko drugi da uzme? Ne dam nikom drugom moje papa pare. E samo, ženo Božja, morao sam ići kod nje da je ubjedim da za mene glasa. Ma nemoj, pola dana si bio kod nje. Jel ti toliko trebalo da je ubjediš? Nije, po pola dana, 3 sata sam bio, ali ti ne znaš koliko ona tvrda. Do nekog kukuzove, živ sam se lupo. Mislim, ona je tvrda od ona, bio je tvrdo kod nje. Nudio čovjek i papare, nema šta nije nudio, nećeš žena, ne da se. Ma nemoj, ko da ja ne znam šta njoj treba. Papare joj sigurno ne trebaju. Njoj treba nešto drugo. A to drugo si ti obećao ili već odradio? Pa što, ja odradio? Pa ne mogu, ženo Božja, znaš da više nisam ko što sam nekad bio i da ne mogu ko nekada. Šta ti to, zete, ne možeš? Baba, ovo nije za tvoje uši, šta ja ne mogu. E, onda znam šta je. Nemojte se svađati zbog tih izbora. Ima prečih stvari, jebem ti izbore. Ja kažem to, ali njemu je to izgleda najpreče. Pola komio se za 100 maraka pa se upinje da bude predsjednik. Ti mene, ženo Božja, mjesto da podržiš što donosim 100 maraka u kuću. Ti postala moja opozicija. I to direktna. Znaš šta je, ja iz tebe se skinu ovoga spiska da glasaš za mene. Koliko ja vidim, ti ćeš za trtu glasati. Ma neću ja glasati ni za trtu ni za tebe, odmah da znaš. Jer ti 100 maraka što ti budeš dobio, ja neću ni vidjeti, a kamo li neki dinar potrošiti. Vidiš ti baba ovo? Joj. Zbog izbora hoćeš glavu izgubiti. Joj, bože, što nisam bila tu da ga šornem jedan put. Te, mama, čuti, molim te, ko Boga, ti da se tučeš. Jedva odeš po svetoj zemlji. Imam ja snage u rukama, ja bi njega flašom po glavi. Ne bi kiki knjigom, baba, sa flašom, tim ćeš drugim. Tebi je stalno sa flaša u rukama. Nosat ćeš ti ovo, Boga mi, danima. Sad ste ti trto glavna tema u selu.
Joj, vidi ovo. Ovo nije plavo, nego crni. Džabe i ladna obloga. Da vidi, sad samo nas sa ovom liti. Joj, kad sam ga se nazvao kada sa crevom, pa popravio hatajet kakatom. Pruzi se po asfaltu koliko je god dug. Citavi me metali pe 15. Ćuti, nikud sad ne idi. Da te ljudi ne gledaju ovakvog i smiju ti se. Šta će onaj tvoj puder? Neće se ništa primijetiti. Moram zeno ići, izborna kampanja u jeku, šta tati je? E, stavljaj šta hoćeš, samo nikud ne idi. Poćeš opet da naletiš na njega pa da izbije još veći belaj. E, ja sljedeći put idem s tobom. I kad oni vide nas, ima da pređu na drugu stranu. baba će biti moj telohranitelj. Imaću te telohranitelja da ga država nema. Te ćuti, mama, ko Boga te molim, ne pričaj gluposti. Baba, samo ponesi dvije pune flaše lalakije. Ja ću flašom njega i njega i onu njegovu rakiju smrdljivu da sredim. Aha, znaš da jesmo smrdljiva. Znači, podmitio te da rakijom. Ma nije. A i da me je potkupio, džaba mu sada. Meni samo nije jasno. Šta je bio razlog da se vas dvojica tako krvnički potučete? Zeno, Bozija, da docrtao mu neko na plakatu vogove i on optuzio me mene. I joj, sad ima prave rostiće. Kad sam ga smazao sakom u telenku da dva puta skotila mu dva rostića, pravi je vovotić. Može komotno ići na grunesku kod ididu. Joj, Bože, ko djeca ste. Pa li to vrijedno sve ovi modrica i bruke po selu? Jebote on! On je mene prvi napao. Joj, kad sam ga zdimio sa sasakom, ja sam njega rasasnirao i smrti mi tebe vezan je duboki je radnički je cipela. A joj. Evo vidi čime se budala diči. Šta? I ona se kandidovala! Bože, Čedomire, i ti na svašta pristaješ. Pa viš da nemamo ni mi gdje spavati, a kamoli goste da primamo. Ma ne, nemoj. A kako smo mogli primiti onu tvoju rođak, onu sa njim zubima, onu ne, cijelu njenu familiju. Strpala se u kuću nas i ištjela napolje. Spavao tu, vani i vani, grmi se sjeva, popuca ako da sam na frontu. I šta sam dobio za uzvrat? Dobio pa paketić, leta. Pa drugo je to. Sestra je rod. Ovi nam nisu ništa, ne moramo ih primati. Ma moramo, ženo Božja. Dužan sam direktoru. Ma šta se svađate? Jelka, jesi čula da će to dobro da se plati? Pa mogu da spavaju u mojoj sobi. U kojoj tvojoj sobi, baba? Ti nemaš sobu. Ti spavaš u špakpajzu. Čekajte. Može, ali ovako. Ako pare te što daju, podelimo popola. Pola tebi, pola meni. A meni? Ma šta će te, baba, pare? Pa nećeš i ti dvodvoriti. Pa što? Mogu ja kuvati ručak za njih. Ti da im kuvaš ručak, pa za 10 dana izađe u novinama. Baba potrovala američke turiste, ne može. Daću ja tebi, mama, neki dinar od moje polovine. Ma koje polovine? Možeš dobiti četvrtinu. Ma onda ništa, nećemo goste u kući, ja ih ne primam. Dobro, daću ti trećinu. Dobra i trećina, nama je dosta i 30 dolara. Samo, baba, jest dosta ako mi ovo objasniš. Kako je tebi od 50 do dolara trećina 3,30? A koliko je? Pa 15 do dolara. Pa nije 15, nego 16,5. Ne daći ti ja 16,5. Sad je tebi važno jel se cent gore, jel se cent dolje. Nekad to nisi mi bendala. Dobit ćeš tvoji 16. Evo pogače, so. A i ti, Čedomire, izmišljaš neke obrede ko da dolaze prosti, a ne turisti. Ženo Božja, moramo pokazati naše tradicionalno gostoprimstvo, dobrodošlicu, to su strani turisti, moramo biti dobri domaćini, razumiješ li? Jelka, molim te, nemoj slučajno da napraviš kakav incident. Kakav incident ja da napravim? Pa, znaš, ako slučajno dođe kakva mlada, lijepa, zgodna, Amerikanka, a ti je spičiš opankom, da nas rasele za to, da nas bombarduju, nabit će nam to Tomahawk direkt kroz dimnjak u kuću. Znači, molim te, bez ljubomore. Evo njih dolaze. Thank you.
Ja baš imam razlog biti ljubomorna. Šta je ovo, ljudi, ovo je neka greška. Ovo nisu Amerikanci. Ovi su otkrili Ameriku, ovo neki fosili. Meni se čini da nije greška. Ajde, idi, dočekaj svoj gost. Šta doživje? Da pored svoje kuće i svoje sobe spavam u štari. Šta ti pali, brate? Strp se malo još koji dan. Pa kad strpamo pa pare, u džep sve zaboravit. Ajde. Jebem ti pare više, sva sam se satrala. Na ovoj slami sve me izubadalo. Šta je, gospodice? Sad ti smeta sa slama. A kad smo bili mlađi, nije smetalo. Sjećaš se kad te baja dodovatio? Pa kad sam te onu pojatu tamo zguzgujčio. Namljak sjena je zgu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 
repom po leđima, još mi noge zapišala, sve mi mokre. Nemoj im danas davat puno vode. De, ne pričaj gluposti. Šta ne pričaj gluposti? Vidi da mi noge su skroz mokre, a od nogu sve ide gore, a leđa sva crvena od njenog repa koliko mi je bičevala. Večera spavam kod ovaca. Em su mekše, udobnije, em su blaže, a mogo bi kod krmaka. Krmci mi mali repić, ne mogu tuć. A ti spavaj kod vola. Pa ja s volom spavam, imam 25 godina. Pa, jes. Jelka, Jelka, standajte se za koljem. Ojoj! Hvalim te Bože da je ovo bila zadnja noć, što? Ajde, sve prošlo su sve. Ajde, vidiš kako će biti fino danas kad dobiješ pare, kad strpaš u džep 100 do dolara. Koji 100 dolara? Pa ti misliš da ja ne znam da računam? Joj, znam da znaš, računaj da će teraz biti. Ajde, poslije ćemo to sve srediti. Ajde ti njima skuhaj kafu da popiju za puta, a ja odo na mir živinu, vidi da se uz koko dakale promuknuće. Ajde. Čedo. Šta je? Pa šta ti s glavom? Ništa, šta će biti? Na mjestu, evo je na ramenima menima. Koliko vidim nije na mjestu, nakrivo je. Šta je bilo? Spala mi glava s ramena, pa išao kod majstor Mimiće da je nasadi nazad, ali malo nahero nabio. A šta će biti, brate mili, uotla me promaja, pa mi se vrat ukočio. Ajaj. E da se od promaje može vrat ukočiti, to nisam nikad čula. Može, Jelka, i vrat, i nešto drugo. Samo malo šlicu, otkopčaš vjetar, pirka i ono se ukoči. Pusti me više. Hajde u kuću tamo namaži neku kremu ili gel. Hoćeš da ti izmasiram? Ne! Nemoj me masirat! Masiraš me 35 godina! Cijeli moj život me masiraš! I tamo daj krnku da je jede! Već si doručkovo. Ajde, već sam doručkovo. Znači ja sam krn. Pa kaže, ubio ženu. Aj, joj, Jelka, naćete u kontejneru u tri različita kontejneru. Joj. Jelka! Jelka! O, je Jelka! Šta je? Pa se dereš, hoću noge polomiti. Gdje si sikra? Koja sikra? Sikra Zagora Tetenea, naša velika sikra, tu je bi bila. E, ako je Neđo nije vratio kod njega je, trebala mu nešto, ja mu dala jučer. A što znala bez mog pitanja? Jesam ti 100 puta rekao da ne daješ ništa, a da ja ne znam. Trebala mu sikira, tebe nije bilo, on pitao, ja dala, eto. Joj, bože, jes po podatne ruke, čim te neko pita ti nama da dadneš. Ni budalo jedna, do čega je tebi? Odmah kod Neđe i donesi sikiru, ajde. Ne mogu, ja završavam ručak, a ti idi ako ti treba. Pa kako ću ići vaki iskridir, šta je tebi šta da nalčim? Pa idi tako nogama fino, ako ti treba idi, ako ti ne treba ti nemoj ići. Aj pa šalj babu, neko ona donese. Ne može, mama spava, neću da je budim. Umorila se od velikog posla, jeli, jaj, nalila se rakjetne, pa sad džonja, kako ću ženo bolje vaki ići, treba da me narod vidi ovako iz iskrivenog, da me svi zajebavaju pa sa selu. Ja ne znam ni što će tebi sikra. Hoću da sječem glavu, pa da je majstor Mića nasadi, ali sad prepravu. Uj, Jelka, joj, da daš rukama, a onda traži nogama, ujoj, aj. Budale, pa ti si sam nakrivo nasađen. Sad ću ja tebe nakrivo. Mama, draga, šta radiš to? Šta će ti to na glavi? I kaži mi ko je bila ona žena. Šta tebe briga? Ma šta? Je li Čedo? Jesi li je ti nagovorio da bude proročica sad? Ja nju nagovorio? Šta je tebi ti luda žena?
Ma vi niste normalni, pa jeste vi normalni? Mama, skidaj to, polazi u kuću, idi lezi. Ne slušaj te budalaštine Čedine, šta je s tobom? A ma šta ti sad imaš ti? Ti si jutra sustala na lijevu nogu, šelo bilo? Oh. Ja, pa ja živim s budalom tolike godine. Pa ovaj čovjek nije normalan, bruka mene i tebe i djecu, ženska glavo. Čedomire, i ti mama, molim vas, ko Boga, prekinite više s tim. Pa ne brukajte mi djecu i familiju, šta vam je? Ho, kani me se, ženo Božja. Pa šta ti je, kćeri, pusti nas, vidiš koliko smo danas para zaradili. Čuti, baba, ne odavaj poslovne tajne. Jebale vas pare, da vas jebale pare. Pare budu i prođu, a sramota ostaje. Ti se šele bolje. Ma, molim te, baba, idi povedi od Branke sljedećeg mušteštešteriju. Ajde. Dobro, zete. Ajde. Slušaj ti, Čedo, ako ovo nastaviš sutra da radiš, ja ću se pokupiti s djecom i otići od kuće, samo da znaš. Neću trpim ovu bruku i sramotu. Da me po selu posle zovu i kažu, eno ona žena od onog Čede Tarabića. Može, uzmi što brži voz. I karta u jednom pravcu. Svaka čast Vidosavima, hvala joj do neba. Da nje ne bi, ova bi se bruka nastavila, Bog zna dokad. Jebla te, Vidosava. Ma jebla tebe, Vidosava. Jebe i tebe i nju, kada sam obdaren. Oće to, šta ti? Šta ti radiš? Možda ti nabajem i tebi sam. Ma šta ti znaš da nabaješ? E, Čedo, znaš da mama danas ima zakazan pregled kod doktora. Ima zakazan termin u 11 sati. Znam, samo džaba zauzmate termine ljudima koji su stvarno bolesni. Znam da je trebamo voziti, se stiću ja da je odvezem. Ma šta stiću? Kud misliš ići? Moram do škole. Šta ćeš u školi? Da tebe upišem, da završiš koji razred, da naučiš ta tablicu množenja. Ne zbijaj šalu sa mnom, šta preturaš po tom alatu? Moram ići, ženo Božja, zvali me u školu, procurla im neka pipa na WC-u, pa da to popravim. Baš ću ja da povjerujem u to, ko da oni nemaju nekog svog školskog majstra. Imaju školskog majstra, ali ga školski čuku joj za jaja, pa čovjek nam po bolovanju, onda zvali me mene. Jo, toliko majstora u gradu, vodoinstalatera, oni baš naši tebe. Koji majstora, ženo Božja, sve odšlo za Austriju, Njemačku, Sloveniju, nema nikog živog, moram i ja. Ma ne pričaj ti tu meni neke bajke i neke laži, ko da će da povjerujem u to, ko da ti znaš direktora škole i on tebe. Znam ga, i ja znaš ga i ti. Direktor škole, onaj mladen. Mladen što je kupovo slike, htio kupti moje, koje si ti spaspala, grom te spalio da Bog da. Onaj vrntav i onaj, jel on, onaj mladen? On, zvao me, idem upiti bar do 20-30 maraka da Nemcu. Bože, kako on postao direktor škole, pa ja njemu ne bi dala ni dvije ovce da čuva. Čovjek završio fakultet, visoko obrazovan, školovan, pa postao. Jadna mu majka, kako je on škole završio kad može biti direktor. Bolje je nego ti nisi nikakve se završila, ne znaš ni tablicu množenja, nikad je naučila ni nisi. Ma ko ne zna tablicu množenja? Ti, ajde te na brzinu propitam. Ajde vidi da ti zna ova. Ajde, prime, dva puta četiri. Osam. No, sam. Eto ti sad. Slušaj, Čedo, ne šegači se sa mnom, nego požuri da mamu vozimo kod doktora. Aj, zdravo. Ajde. Sad. Halo, šta je, Jelka? E, halo, Čedo. E, došao je neki momak za Janjce. Evo ga tu, kod kuće sedi i čekate. Ajde, požuri. Šta mu pali? Neki sne, ne pini pa promaja. Hajde, čekaj da završim ovo, pa odo gore da mi direktor plati pa ću to doći. Samo ti požuri, znaš da i mamu moramo voziti. Joj, ljudi moji, a do sadne žene, a krkrni moji popopi. Četiri, kako se ti se zoveš? Anđela Popović. Anđela Popović, tebi jedna četvrca. Izvin te, djecu. Halo, šta je Jelka? Pa gdje si ti do sad? Trebao si doći kući već. U školu sam, ženo Božja, nisam još završio posao. Rekao si da si sve završio. Nisam, imam gore još, propšala im još jedna pipa na svoj spratu, pa da riješim nju i da provjerim sve ostale pipe, sve im procurlo, šta je? Ma ti nisi normalan, polazi kući. Prvo, čekate onaj čovjek ovdje, a drugo, trebamo mamu voziti kod doktora. Nem ti, mamam, izvinite, djeco. Ženo Božja, ne mogu, imam posla preko glave, držim se, da kažem, zavrćam ovo, evo me u WC-u, u vodi, do ovde, pusti me sad da obavim posao kod čovjek, hajde gdje šta mi? Ljudi moji, žena, je li ko od vas oženjeni muški? Jesi ti oženjeni? Nis. Nemoj se niži ženiti. Bježo te male, sklon se od nje. To, gotova, ode glava sramjena. I velika ti hvala. Ako treba, ja mogu doći i da održim popodnevnu smjenu. Ma ne treba, gospodine Čedo. Inspektor je sačinio zapisnik. Sve u redu i još jednom ti velika hvala.
Tu sam mogu prodati ako treba fiziku, fizičko, odbranu se za zaštitu, tehnologiju obrade, aritmetiku, šta god. Ma ne treba, Čedo, ne treba, hvala ti, hvala, hvala. A ovaj, račun? Ja, oprost, zaboravim se. Izvoli. Čedomire, pobogu, gdje si to sam? Koliko ti česni popredaš? Ima li u ovoj školi išta ispravno ili na svakom spratu curi? Ma... Ma što ima? Pa, ženo Bože, ko curi, koja ću česma, ja sam držao na nastavu. Ma tu si ti nastavu držao, hoćeš da me ubijediš da si postoji profesor možda. Ma puno si tamo čekati onaj čovjek za Janjci, mama je zakasnila kod doktora zbog tebe. Ma koja mama, koji Janjci kod doktora, ljudi, ne znam koja je ova žena, ja se vama izvinjavam. Ma što se izvinjavaš, što se stalno izvinjavaš, polazi napolje. Joj, sjeta papare. Evo čašice. Evo baš ti hvala, Snajk. A, gdje je tem čašica? Ma, ja ne pijem, ne. Ajde, ajde, donesi da probaš što je rakija. Prvu kad popiješ, drugu ćeš sama sipat. Slađa je od meda. Čuo sam ja da odlazio s tiju kljevce. Nisi navratio kod ujaka Vukašina. A ti znaš, Čedo, da ja tebe od svih nećaka najviše volim. E, znate šta, idem ja sebi po čašicu. Ajde, Čedo, dođi samo na šta te pitam. Ajde. Šta sad da me... Ma samo da te... Izvijem Vukašine, žena se zove. Šta je? Aj, prika. A živla ti meni prijo i zdrava bila. Živio. Ma ko je ovaj čovjek? Banu tu kaže da je tvoj ujak. Ja ga nikad nisam vidjela. Nismo nikad pričao o njemu. To je neki materin, daljni rođak, deveto koljeno, deveta kiselna. Pa što je došao? Po tom šta ja znam što je došao? Ne stižem ga pitat kad non stop melje kop prazan, mlin, vazduh, ne uzima. Ako je došao tražiti od mene papara, džaba je došao, ja to ne nemam. I šta ja sada radim? A šta ti da radim? A šta da radim, da mu kuvam kavu, hoće li ručat sa nama, ništa ne znam. Pa, aj ti ovako, skuvaj ti njemu kakavu, a ako bude da duže sjedio, onda će mu stati tanjir, pa nek i ruča. Šta treba gore da priča po kljevcima, kako nije kod mene jeo, zajebavat će me čitao selo. Aj dobro, ti tvoj kljevci. Dajte tanjire da ja nosim. Aj. Čedo, dođi ovamo sa mnom. Dođi nešto, treba. Evo. Šta je? Dođi vam. Šta je? Pa jel ti čuješ šta priča on? Pa takav je, brate mili, ne gasi se. U selu svi živi i bježe od njega kod Đurđa poreznika. Aj, što se ne gasi, nego si čuo šta kaže on? On kaže da će noćat kod nas, kaže da će do jutra tri put jesti. Jesi čuo šta mami kaže? A čuo sam, a nikako ne mogu saznati što je došao. Ako je došao da tražiti pare, ja para ne nemam. I da imam odakle mi. Pa onda idi tamo sjedni, pitaj ga što je došao, šta hoće i hoće li noćat kod nas. Ja idi, što pokupi svu ranu sa stola? Mada on koliko priča, nema kad ni jest. Ne stiže žvakat koliko me melje. Hajde, odo. E, Čedomire, ja ne mogu više izdržati s onim Vukašinom. Šta je, je li tebi oštrko rolkicu? A plavi se do ušiju, je li ti to dosadio? Aj što priča, što davi, nego udavi, ja ne mogu, ide za mnom, ja ne mogu ništa raditi. Ostavi to kolje, idi tamo pa nek tebi priča. Gdje je on sad? Gdje, eno ga tamo, udavi mamu, žena će izluditi od njega. Tama neke udavi da neku kurtalše. Strpte se, brate, malo dodurajte. Šta treba da ispriča po kljevcima da sam ga loše ugostio? Zazrebavat će me se cijelo selo. Ima dodonjani odmah da mi spjevaju pjesmu. Čečedo mu mulac, ujki dao ku da ne lajem. A i on će jednako sutra otići, sačekajte. Treba izdržati do sutra. Yes. E, ko ćeš ti sad? Odnesko, ne iđi flašu na rakije. Oma čovječe, ne iđi nikud, idi pomozi onom čovjeku, sam kopa rupe. Šta mu fali, neko kopa sam, moram odnijeti, nema čovjeka, kapi rakije u kući. A, baš ti vjerujem da nema rakije, u to Milka sakrila pa ne da. Nekaj se sakrila, šta te briga za njima, a šta te briga za mnom? Ma kako me nije briga za tobom, muvaš se tu ko muva bez glave. Idi tamo pomozi onom čovjeku da ukopava stubove. Tebe ću ja ukopati mjesto stuba, da mi nečemu i pa poslužiš. Juhu! Opa! Uu! Oho! Uhu! Roka je robio! Oho! Op, op, op! Jelka! Fino, boga mi, nemate kući tri sata, sad još došao pjan! Jelka, budi do dobra! Ma zašta, Čedo? Nisi tako i trebao ni dolaziti kući, trebao si ostati tamo gdje si bio.
Jel tako, ženo? Tako je. Idem samo da naspijem flaflažu rakije i odmah odo tamo gdje sam bio. Stara, Idi. Ubi, klakljom. Idi. Nosi sve. Od kotrlja i bure ako hoćeš. Ma meni se ta rakija popela na vrh glave. Čedomire. Šta je, Jelka? Pike kisi naljoskan, baziško rakijsko bure. Fuj. Pa tvoja mater vaka svaki dan. Če ti to? Zvali te iz firme. Ma koji jebe? Ja imam danas slobodan dan. Zdravo, mrva. O, zdravo, Jelka, kako si? Evo, dobro je. Kako si ti? Ne, nikako. Pa što, šta je bilo? Ma čut, moja Jelka, razbolio mu se strica Adem. Eno ga, duša mu u nosu. Ne, nikako se od nje rastati. Muči se, jadan čovjek. Ajoj, pa nije valjda toliko slab. Nije da je slab, nek što kaže Čedo, raste se dušo. Mene još samo damari radi. O, svašta, pa ja nisam čula da je čovjek bio bolestan uopšte. Ajoj, mi sinoć, ono, sjedli, ono, baš bilo veselo, ono. I on razgovarao kad su telefonom, ono, baš ono, smijeh, ono. Onda ja imao neke ovčetne u frižderu, ja bi joj zaboravio za to i napravio, baš ono fino pripremio. Kaže on meni još, joj mrva, kako mi je ovo sjelo, baš kome i tu jasin. To tako hoće presmrt. Presmrt se čovjek hoće stati dobro. Nema veso skače, sve se nogama u gugujcu udara, riče kokovo i onda odjednom blekne. Te čuti ti da čujem, i šta je bilo onda noćas? Ajoj, noćas smo onda pozlije. Povrća, da izvineš i proljevi moji, a ma blijed ko zid, a ko da kapi krvi nema. I onda zove me ovi iz bolnice, doktor došao, gleda, samo ovako lijevo desno glavo maše i remenima sliježe. I odvezli ga u bolnicu. Ajoj, pa kako tako se odjedan put razboli i umrije? Pa to nije umro, nego se rastaje s dušom, još mu da damari rade. Ma živ je on, ali ne vjerujem da će dočekat noć nikako. Ali rekli se on meni javi telefonom, znaš. Da, pa šta će ti javiti onda? da je počeo igrati tenis i da je otišao na Grand Slam. I javi će mu da je umro, da dođe pod njega da ga se zaranjuje. Da, javi će mu ono kad umre, znaš, rekli se telefonom javiti. Gospode Bože, šta ja sve neću čuti. Dobro, mrva. Ne, neće striku Ademu pomoći to što Jelku vataš za gugujcu. Nego aj ti do Milke i neđe, traži ove pare što ti fale. Ali čekaj sam da popijem, 1, 2, 3, znaš. Ajde, pa popijemo. Ali nemoj puno prečerivati, znaš. Ako se napiješ, uvaćete emocije. Rasplakat će se usput, nakvast put, pa pasti iz bicikla. Aj živio, Jelka bi bježu u kuću. Na tebe tri tatačke. Tu dobro. Šta bi još mogo? Šta radiš ti? Ti se baci u pisanje. A baš te briga, stoka i živina nek crknu. Ženo Božja, moram napisati govor za strica Adema. Nek čekaju, šta će im biti? Pust me sad. Ti se primaš svima da pišeš govor, ko da baš ti moraš. A ko će da drugi? Ko će drugi u ovom selu sve polupismeno? Niko od njih ne zna šta je nastavnik. Dugural do ušteljca i kapak, dva razda škole imaju. A moji govori, Jelka, to će ući u enciklopediju. Ja kad napišem posmrtni govor pa čitam na sarani. Pa nema to, pa plače cijeli provod. Plače i ko je znao i ko nije znao pokojnika. Od mojih govora ispod 6 ne pada unesvijest od tuge i žalosti kad ja čitam. E, vala, i meni se o tebe plače. Ti vazda po svome radiš, samo po svome radiš. Jelka, joj da mi je tebi jedan pročitati, jebem te na... Ohoho, mrva, ti već ti stigo. Uj, kako mi je teško, ama nisam nikako vjerio da će mi tako teško. A moje mrva, ne mereš ništa, tako ti je to, i smrt je sastavni dio života. Zdravo, mrva. E, zdravo, Jelka. Čula sam, primi moje saučešće. Hvala ti, Jelka. Šta ćeš? Takav je život. Danas jesi, sutra nisi. A te šta? Mrva, polako, ne, nije njoj mater umrla, nek tebi stric. Šta si popao se na nju, pobogu, brate, sad si je našao vatak tu. Šta je s tobom, kako možeš tako pričati u ovom vakom trenutku da čovjek to misli? Pa nije njemu do tih budaleština. U svakom trenutku je vrijeme za takve budalaštne. Mrva, aj tamo kod mog auta, čekaj me dok se ja obrijem. Jelka, dođi vamo da mi popoliješ. Ma šta da ti polijem, imaš vodu u kući. Dođi vamo da mi popoliješ kad kažem, a ti čekaj kod auta. Brže, kućiš sa tom kozom? Pa počela se krkati, pa je odvajam od jarca. Pa što ćeš odvajati?
Pa zato što je Jarac brat, hoće da bude incest, pa da nam ojari Jare s tri glave. Oh, gospode Bože, pa nećeš je uvijek odvajat? Neću. Prodat ću je, pa ću kupiti drugu. Ma kako prodat, pa viš kakva je lijepa zdrava koza, šta je s tobom? Pa jest, ali Jarac, debo, prava je jer čekanja, bolje da prodam nju. Pa nije, bolje ti je zamijeni. Čećeš prodavat pa kupovat pa... Jelka, ženo Božja, neće niko da se mi mijenja. Svi hoćeš živu paparu. Pa prodam je, dobijem pare, odem kod ljudi i kupim drugu kokozu. Sam ti mene popusti na miru. Ajmo, Belka. Komplikovan. Lijepamo. On sad tu pripričao, ja mu mucam, dobit ću račun 200 maraka. Pježi jepse. Šta ti pričaš sam sa sobom? Ne pričam, ženo Božja, zazovem ljude, tražim kozu da kupim. Ma šta će ti koza? Jedna manje više, ne znači puno. Ženo Božja, kako ne znači? Jedna koza, ojari dvoje Jarića. Jarić danas skupi i eto pa para. Znam, zvaću Gliju, on je švercer. Mogli Glijo švercer, taj nema šta nema za prodaju. Koza, konja, volova, rmaka, šta god hoćeš. Joj, Bože, gospode Bože, šta ti radiš? Cijeli dan na telefonu, ko da u kancelariji radiš? A zove mi da kupim kokozu, svi mi nude i Jarca, sve popoludlo. Pa bolje bi bilo da si prodao Jarca i kupio novog, nego kozu. Šta će nam koza? Imamo 4. Šta će nam jedna manje više? Ženo Božja, uvijek sam imao 5 koza. 5 koza puta 2 Jarića, to je 10. I kad prodam tu su papare, to je računica. Jeste računica, ja kako god izračunam, mi smo na gubitku. Ja sam na gubitku čim sam tebe oženio i dovu u kuću. Onaj dan kad si prešla prag, ja sam zviznuo mi minus. A ja sam dobila bingo. Dobila si ti, det, ne kažem šta. Ohoho, eto to si dobila. Aj bolje donesi mi drugu pipipivu, ajde. Ište. Evo će ići Goga sa Srbina. Neće, ne daje čovjek. Pametan. Budala. Da, budala, pa pametan. Ja tebe prepreviše popuštam. Kad te neko stavi na ražen, djevo će mi biti kriv. Otvaraj. Ja sam čuo da on nju dnevno peperja 3 put. Jebem te, Čepjanu, jesam rekao ne pijem mlako, pij pivo. Baca, gospere. To nije od piva. Jo, kod gujce, od čečevapa. Aj vam. Sad vidiš kako je meni. Drž se za mene. Jebem te, što su sunca. Opa. Misliš ti lako je? Tuć pipkaru. Aj. Drž se, jelpca. Baba, videti će čere, ista si mater, neće Iver daleko otklade. A muka mi od onih krivina, što ti? Ma da, mlako pivo tresla, joj. Je li baba, je li stigla koliko koza? Jeste, samo sam se ja dobro obrukala pred čovjekom. Šta je, da nisi izgubila papare? Nisam, ali nisam imala čovjeka čime da počasti. Joj, ko da je to važno, ajde. Kako nije važno? Čovjek došao i kaže, baba, evo koza. Ja kažem, dobro, evo par. Da. Kaže, dobro, pa zarili smo, sad možemo da zalijemo. A ja, mene sramota, zet nije ostavio. Ma nemoj pričati. Joj, baba, pusti te priče. Nego kaži mi, jel koza dobra? Dobra je, ja sam ju opipala, isto ko one naše. Samo što ovo je ljubičast. Kako je ljubičasta koza? Pa ja sam pitala kako sad koza ljubičasta, on kaže, to su sad nove sorte. Gdje je koza? Pa eno, tamo iza kuće. Aj, Jelka, na guse ovdje, na hastal, tako tu, samo nek imaš uzemljenje, ne boj se. Baba, ajde da vidimo kokozu. Aj. Kupio sam. Dobro. Ide, Jelka me zove. Što ne, vjerojatno tebe ne može dobiti, gdje, javi se. Ne javljaj se! Što? Zato! A čekaj ti, Zinta, ko je sad Jelka? Ta Jelka, to je čikač jedna... Mama, stalno me zove, misli da sam ja mamali, pa uvijek se brineće gdje sam i šta sam. Čekaj, čikač jedna, brat, kako tebi Jelka može biti mama? Može, čuti, dođi vamo. Opet? Dođi, sad ću ja. Gdje si ti, Čedo, do sad?
Dva sata sa njima sjedi. Imao sam po posla radio. Jelka, dođi vam u kuću, nešto trebaš mi. Ma kako u kuću, imam toliko posla. Daj se. Pusti po posao, Jelka, dođi vam u kuću da nešto pokažem. Pa pokaži tu, ajde. Aj pokaži, brate, da i ja vidim. Baba, nije ovo za tebe. Dođi vam, ovo moraš vidjeti, čudo neviđeno, dođi. Ma što da vidim? Biće brzo gotovo, 10 minuta, samo da baciš oči. Dođi, dođi. O, gospode bože, što me vučeš? Ne mogu izdurati, dolazi. Ajde, odi vam. Ma što dolazi vam, ovo moraš vidjeti. Čekaj, dođi. Da, da vidim, pa daj da vidim. Ma ovdje, pa da. Neko, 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 hej! Čekaj da ja vidim čudo neviđeno. Evo komšu. Daj. Zabavi se ti na tom poslu danas. Mambe bile nam pune ruke posla. Znaš šta je, da sam znao da će to tako biti, ne prihvatio, ali tako, komšo? E, tako je, tako je. Slušaj, eno ti ručak tamo na stolu, ručaj, poslije namrvi kuru za jedno, dva, tri sepeta, nema, nestalo je. Dobro, nisi rekla da namrvim dvije, tri to tone. Dobro, namrvit ću. Mlatne mojim do odorama. Čedo! Čedo! Šta je? Šta me prepadaš? Šta me budiš? Jesi li ti normalan? Što se dereš? Sanjao sam neki san. Pa šta si sanjao? Ružan san. Sanjao tvoju mater. Sanjao neke đavole kako me trgaju, razlače, kidaju. Ajme, brate, živ se preznoznojo. Ne bi ja baš rekla da su đavoli. Ej, pust me kraju da probam za zaspati. Sutra si cijeli dan radim. Samo da mi oni đavoli ne dođu u san. Gospode Bože, i ti tvoji đavoli. Pistok! Ti se i danas baš zabavi na tom poslu. Jesam ti rekao da imamo pune ruke po posla? Žena Božja, ima rad preko glave. Pa ja tebe i ne pitam, gdje radiš ti? To je neki dom za stara lica. A Bože, svašta. Pa šta toliko ima tamo raditi? Ajme, meni je Jelka da draga, kako neće imati. Svaki dan nešto trkava. Mijenjaj se sjelce, mijenjaj gumce na saslavinama, mijenjaj pipe. Neki džed tamo za batrlja, uvati se za firangu, povuče iščupa kar ne nišlu. Onda ja to sve zavrćem i mijenjam. Nema majstora, a oni ljudi znaju da sam ja stručnjak, pa me zovu da radim. Dobro, pa jesi to sve završio što si nabrojio? Kakvi završio? Preko glave pa posla. Svaki dan neki džed za batrlja. Stavlja i šučupa nešto i onda ja to sve moram popraviti. Šta ćeš? Posao se radi kad ga ima. Pa jel ćeš ti sad cijeli godišnji provesti radići u tom staračkom domu, a kod kuće ništa? Žano, Božja, zauvar nam je svaka mamarka da unesemo u kuću. Šta je tebi? Pa kad ću ako sad neću da iskoristim priliku? Joj, što si ti postao alav na te pare. Ja alav na papare, a ti kao ni nisi na papare, a alava. Ja nisam. Nije, alava si na nešto drugo. Ajde što mi. Što sad ti je, žena Božja? Šta me budiš? Šta me u usta zatvaraš osim da me ugušiš? Pa jesi li normalno? Šta cmokćeš i uzdišeš? Šta to radiš? Pa sanjao sam neki ružan san. Ovaj put sam sanjao tebe. Ne bi ja baš rekla da je bio ružan san. Cmokćeš, uzdišeš ko neki napaljeni klinac, ko da imaš 15 godina, a ne 50. Popusti me kraju i nemoj više da me budiš i da mi zatvaraš usta. Ja se to pije ka kafa. Ajde ja samo da rknem pa idem na posao. Ajde. Što mi ne kažeš da je vruća? Pa piri i vaš buru pod nosom. Sprži jezik. Kako ću ja da liznu tli licnu? Ne moći kisti. Piri. Jebem ti ženu, plun. Zete, pa ti se zabavi, boga mi, i danas. Joj, čuti moja baba. Ispadoše mi oči od gleda. Od posla, ima ga preko glave. Ajde, dobro je, sam nek ima posla. Samo nek dobro plaće. Gdje je Jelka? Pa nema je, otišla, ima jedno pol sata. Gdje je otišla? Pa nije rekla kod ide, rekla je samo da će se brzo vratiti i kaže, reci Čedi da mu je ručak na šporetu. Ma kako se ona smuca? Pa ne znam je li se ona smuca ili je otišla nekim poslom, znaš.
Dobro, bolje da se smuca nego da se tutuca. E, Stilego, što nisu obuk ove gaće što sam spremila? Šta će im te gaće, imam gaće obučene. Ne veze, obuci ove su čiste. Pa čiste su ove na meni, žena Bože, jutro si obuku. Nema veze, te su za jutro su ove večeras obuci. Ne, neću da preplačim gaće, nisam se uhusro, neš ti meni ga otkraću mlaskadne i neću. E, ja ću ti reći kako ćeš obući gaće i kad ćeš obući gaće. Jelka, nemoj skip moje gaće, ostav moje gaće, ne gledaj, Jelka, nemoj mi. Jelka, hladite ruka, Jelka. Obuci gaće, čeri. Pa sad sam sve vidjela. Mama, ja sam samo... Evo, šta si uranadla? Brukaš me pred rođenom tvojom materom. Ti baš imaš stida i srama, baš će tebe briga. Neću da obučem te gaće, ni neću. E, hoćeš, oblači gaće, oblači gaće. Jebem te ludu, a ljudi moji, šta taj vam? Šta sam dočekao da pred spavanje žena me će čera da gaće mi mijenjam? Te tjesne mi jebe mi! Nek su tjesne, trpi i čuti! Rađe bi stavo be bez gaća! Ne bez gaća, ne bez gaća! Uf, joj, evo nosim jaja na razdeljak. Spavaj. Gdje od ova mama mala? Ode s društvom na bazene. Nemoj dide s onim malim trtnim. Ima da odem tamo da utužim i njega i nju. Šta je to, već počela se sezona. Počela sezona, za neke je počela, za mene nikada počne. Šta je go, gospodjo, i ti bi malo da se pružekneš kad krhaš bazena u kukupaćem, da osunčaš gugušetnu, jeli? Pa što ne bi, kad sav svijet ide, što ne bi mogla i ja da vidim kako je to? Pa možeš samo da vi vidiš, jel kukupat se ne možeš, pošto ne znaš plivati. Cijeli život ne mogu da odem na kupanje, barem na sanu, ako ne mogu na more ili na bazene. Da ne od ono nekoliko puta dok sam cura bila, ne bi ni znala kako je to. I ja sam vojsku služio na moru, na plažu, otišao nisam. Jebi ga što sad ćeš, što tako je, bi bilo. Jest. A šta bi falilo da odemo nekad? Sana je blizu tu, odemo, odmorimo se, kupamo se, sunčamo se malo, pa šta? Kad, ženo Božja, kad vidiš da konj radim, em u državnoj firmi, em imam posla u kokuće, kad? Pa kad? Evo, danas možemo, evo. Nedjelja je, svetac. Nemamo šta raditi, možemo otići kupat se. Malo ponesemo piletine, roštiljamo, sjednemo u auto, brate, pa jel možemo, Čedo, mi to jedno? I da ležim tamo na suncu, da se pepržim i gledam tu tvoju već 100 puta viđenu golu gugujicu. To mogu i kod kuće da gledam. Oj, kod kuće to ne gledaš, ali dobro. Pa dobro, čekaj, stani, Čedo, stani, pa možemo ići, ne moramo sami ići. Evo, možemo nekog zvati da ide s nama. Na primjer, Milku i Neđu zovnemo, ponesemo piletine, roštiljamo, pa stvarno malo se opustimo, sunčamo se, kupamo se ko ljudi, sana nam je blizu, pa je Čedo, možemo li? Milku i Neđu da vodimo, pa ko će njima naći kupaće koko s time, to su dva nilska konja, šta je tebi ženo Božja, a kad uđu u sanu ima da dignu vodostaj da potope 3 okolna sela, oštru luku, Koprivnu i Usorce. Ko je ušro se? Joj, baba, nije se niko usro, rekao sam Usorce. Aj ti tamo kod Neđe, pa pitaj ga. A ko neće ići, neće ići ni ja. Šta će ja s vama, kokošma? Gdje što ide? Mama, idemo na sanu na roštiljanje. Eto. Pa mogu ja ići? Ne radim ništa da ne budem sama u kući. Šta je tamo? Da se utopiš. Ej, baba, to je voda duboka 5 metara, imaju virovi. To će onaj plavac dolje, dno se ne vidi. A šta ćeš ti, zete, onda tamo? Pa tu se kupaju i plivaju najhrabriji. Ja znam da idu najhrabriji, ali i oni koji znaju da plivaju. A ti, zete, kao i ja, ne znaš da plivaš. Ja mogu da sjedim pored vode i da gledam u vodu. I to je odmor. Ićeš, mama, i ti normalno da ćeš ići. Ja odo isjeću ovo pile, to ćemo ponijeti. Ode naći roštilj. I zvaću Milku i Neđu, a ti, Čedo, nađi onaj dušek tamo što je su djeca nosila kad su bili mali. Ko zna gdje je to? Ko će to na... To ti je tamo u šupi u jednoj vreći stoji, ima taj dušek i ima onaj šlauf veliki, ponesi. Dobro. Pa idemo. Evo me! Idem! Ajde, brate! Pa sve nešto na brzinu.
Bojim se da nešto ne zaboravim. Šta zaboraviti? Pa važno je da sponjela gaće, da se tamo gusta ne bjelasa, ne idemo na anu nudističku plažu. Ma čuti, sad pričaš te gluposti, pa normalno sam obuka kupać. Gdje te ima mater? Evo, nismo ni pošli, odmah s njom problemi. Šta će biti kad tamo dođemo? Ima da je kukom po sanitra tražim. Ma polako, brate, šta ti je? Pa nema ni Milke ni Neđe još, sačekaj. Evo nas, stižemo. Gdje ste, ajde. Eto nas. Pristavila ja gra, pa sam morala sačekati da bude skuvan, da ga zapržim i začinim. Ko komšinca draga, šta sačeti gra, pa ješemo pipiletnu. Znaš komšo kako govori onaj moj pokojni djed Lugar mi Mirko, kad kaže bolje crknuto me meso nek zaklan gra. Moj komša, nisam znala, ja ga jutro srano pristavila, pa ako velim da ja njega zapržim, valja će on sutra, bit će još ljepši. To si u pravu, komšince, na najbolje je kad noć preprenoći. Gdje je ta baba? Znaš šta je? Mi odosmo, ona nek dođe pješke, stiće ona do sljedećeg ljeta. Te, mama, ajde! Evo me, evo, idem! Jo, ja zaboravila doručak, ostao mi u kesi tamo na stolu. Ti si ista tvoja mama mater, pileći ima mozak, da nisi piletu zaboravila. A nisam piletina tu u torbi, nego doručak mi ostao tamo u kesi na stolu. Mama, ponesi tu kesu sa stola, tu je doručak. Dobro, evo sad ću. Ajde, trpajte se mi u auto dok baba ne dođe. Ajmo, ulazi, ajmo. Štikom. Ajde. Eto, konkuroro, kafić! Ajmo mi odmah jesti. Mi ništa nismo doručkovali, ja vidi koliko ima već 11 sati. Nismo ni mi, ti kad si javila da treba ići, a taman ćela nešto praviti, pa sve nešto natrke. I ja sam gladan. Ko komšo, prije nego što je jedemo, ajmo da zveknemo po jednu ko aperitiv. To zete, treba da se otruje gujenica. Ajde, sipaj. Baba, koliko u tebi ima alkohola, ti bi crnu mamambu otrovala. Samo se šali na moj račun. Pa nemoj tako, komšo, da nema dance, s kim bi mi rakiju pili. Aj, živim. Aj ti, pa sipaj još jedan put, zato što se ide na dvije noge. Baba, ako mi ovako ne nastavimo, ićemo mi na četiri. Dobro je dok se ide i na četiri. Ne valja kad te nosaju. Komšo, onda manje pi, samo da znaš, brate mili, ja tebe ne mogu nanositi. Mene još niko do sad nije nosio. Hvala, nećemo ni mi. Zavalimo te tamo, neđe krepu puta koko kladu, da imaju džepu putnici, namjernici, sjest na koga odmorti se, a ti se sam tretrijezni. Ajde, živi. Ajde, živi. Ajde, sjedajte da jedemo. Ajde. Mama, ponesi tu kesu s doručkom. Komšo! Sjedaj, komšo! Hajde se dobro nakrkamo, pa da možemo onda ko ljudi plivati. Evo, doručak! To, baba, ajde! Baba, šta je ovo? Uj, smeće! Mama, rekla sam ti doručak da poneseš. Pa rekla si da donesem jednu kesu tamo sa stola i ja sam donijela. Mama, bile su dvije kese, u jednoj smeće, u drugoj doručak. Pa otkud sam ja znala? Bravo, baba. I sad za doručak imamo pa pravo fefino domaće bio smeće. Pa ne znam ja šta je u kojoj kesi. Kud ja nešto ne ponesu? Ma ovo je dobro, bar za mene i Milku. Ko da smo na dijeti. Ajde, ne brini. Ono što smo trebalo za ručak, napravimo sad i dobro. Joj, baba, tebi da čovjek nešto povjeri. Pošalji ludo u vojsku, sjedi pa kukaj. Brate, zete. Čedomire, ne galam na ženu, nije ona kriva. Šta fali, nećemo ostati gladni, neće nam ništa faliti. Ono što smo planirali za ručak, to ćemo sad odmah praviti. Ja odo ponijet piletinu odmah, samo treba neko da raspali vatru i brzo će to biti gotovo. Raspalit ću ja tebe lopatom po toj tvojoj gugujici. Ajte vas dvojca, ložite vatru. Ajmo, komšo, ložite vatru. Joj, baba, ovom ću te se sikircom u početela. Milka, šta misliš, je li ovo mjesto pečeno? Neka ga još malo, znaš da je slađe onako kad je rešije. Ček sam malo da ovu vatru. Ajme meni! Otpusta mi čovjek! Neđeljko!
Aj, oj, kako otluta Milka, kuku nama. Čedo! Šta je, Čeđego gori? Ma ne gori ništa, nego vide neđe otluta na dušeku na sred rijeke. Sunce ti poljubim. Ako smo spane do dušaka, utopće se čovjek. Aj, oj, komši otluta mi čovjek, pomagaj ako Boga znaš. Šta da radim, majko moja? Ajde, Čedo, šta da radimo, ali kad ne znamo da plivamo? Ma ko ne zna? Ko komšo, eto me! Čekaj. Čekaj, kokomšo, eto me, kokomšo, čekaj, ne boj se kokomšo moj, eto me kokomšo, eto me klinec, oj, šta bi? Šta? Hladna voda prepresekla me. Pa smrzla jedan, kako ćemo pomoći čovjeku? Jebaton, pomozi mu ti, voda ledena. Ajoj, kuku mene. Ajoj, nisu džabe cijelo jutro nad mojom kućom rane gakale. Ajoj, Neđeljko. Ajoj, jadna ti sam, gdje ćeš li mi završiti? Kuku mene, šta ću? Ajoj. Joj, Neđeljko moj. Nemoj, komšnice, kukuka, tako pa probudiš, onda je tega gotov. Znaš šta je? Pa pratit ćemo ga. On će se ustaviti dolje na mreži u kokostajnici. Kako ćemo ga pratiti? Hoćemo li autom? Ne, nego predsjednikom i helikopterom. Autom, da, ulazite! Ajmo, u kola! Ajde! Gdje mi je majca? Pomaži čovjeku. Jesi ti luda? Ko će mene spašavati ako ja uskočim? Bolje jedan utopljenik nego da dva. Kakav utopljenik, Čedo crni? Dobro, komšinice, smir se. Komšinice, on je nako da je debo, on će se kao onaj kit neđe nasukat na neku sedru. A ako se ne nasuče, ode on do crnog mora. Pa Čedo, zovi nekog da pomogne. Koga kad nigdje nikog nema. Ali koga vidi, on misli da uživa na onom dušeku. Znam, zvaću vatrogasca, on će pomoći. Pa zovi! Vatrogasno, izvolite. Treba mi vaša intervencija. Kakva je intervencija? Zubarska, kakva? Čovjek pluta po sani, ide prema Prijedoru. Je li u pitanju leš? Nije još uvijek, ali ako se probudi, bit će. Ne razumijem vas najbolje. Gospodine, moj komšija Neđo legao na dušek na sasanu. Dušek se odsnu ni niz vodu i sad on pluta niz rijeku. Ako se probudi, prepašće se, upašće u vodu, ne zna plivati, onda ćete imat leš. Ovo crni Čedo, kakav sad leži? Čuti me, Gogu. Čuti, komšinice, više pričam što čovjekom. Jesi razumio? Aha, sad vas razumijem. Gdje je trenutno? On je trenutno neđe kod Žegera i pluta brzinom od 3 čvora na čas. Brzo će biti u Prijedoru. Stižemo odmah. Aj, kuku mene, kako ćemo ga izvati iz ove stane? Sad ćemo! Ne kukajte, ne bugarte, sad će vas trogasti. Upadajte u kola, idemo za Prijedor. Ajmo, ajde, brže. Ajde, samo polako. Ne boj se, komšo, ajde, upadajte. Ajde. Come on!
ljudi, eno i stigli su, a jesu brzi, eno i. Ajme, mene, hoće li ga stići kuku meni? Joj. Aj, ženo, stavi se neku kukaš, evo i neće se spušta, sad će ga. Ljudi, pomagajte, spasavajte mi čovjeka, molim vas, kuku mene. Požurite! Ti se javi, jebem te, kuku mene, vidi ga, joj. Eno, vade ga. Oj, oj, hvala ti, gospode. Bravo, ženo, sa lijepom vješću ti mene da dočeka. Moja žena kokonobarica u kafani se sneki, gdje dolaze najveće seoske lolole i babarabe, šofeferi, bajkeri, drvosječe, oni što u letu uvate i zbzbzbz, bravo. Ma šta pričaš ti? Ko da nikad nisi bio u toj kafani. Malo koji dan da ne svratiš. Samo da ti kažem, sad kad budem ovo radila par dana, nemoj slučajno da svraćaš. Nisam luda da svraćam, da svojim očima gledam kako mi ženu vataju za gugugujcu. Ma šta pričaš to? Ja to nisam čula nikad. Niste iču čula, ali ja sam vidio. Ti vidio? Ma da nisi ti pipo tamo neke konobarice? Nisam pipo, ali sam gledao kad je čovjek ovako pljesne po gujici. Ona ode po pivu, vrati se, još joj se gugujica trese. A, to pljeskaju ove što je dozvole to. Ali ja nisam takva, mene neće moći. Nena. Eco, šta vi opet raspravljate? Baba, to tvoja čećer pod stare dane odlučila da postane konobarica. Gdje? Na Titaniku, u kafani ste s neki. O, pa dobro, to je blizu, nije daleko. Nije baba problem udaljenost, nego je problem što će ti čičeru lolole satrati koko mučkov valjak žabu krastaču. Pa nek radi, nek zaradi sebi koji dinar, a i valjaka dostari da ima malo penzije. Mama draga, kakva crna penzija, to idem samo 7 dana, mijenjam onu malu Mariju od ujaka Ratka čerku. Pa neka i treba, mi smo rod. E, ovo treba zaliti. Ma šta zaliti? Pa to što radiš. Bravo, baba. I šta sad ja treba još da pijem i ne nazdravljam zato što će mi žena završiti na ražnju koko janje u kafani Momosko u Hercegovini. Ma Bože, s kim ja živim? Ma s kim ja živim? A s kim ja živim? Le lijep, gospoje, obukla se kozaka Kaiser Strasse, da ćeš pod crveni fenjer. Mogla si neku znojnicu obući. Što nisi obukla kakvu dužu su suknju? Šta bi ti da ja obučem maramu i vertun, ja? Marama i vertun jesu za tebe. E, šta tu? A, to sam ja. Šta se tu mačkariš? Namazala se ko apač kad krene na ratnu stazu. Pa ne mogu na posao ići svakakva. Jak ti po posao, kako ono babarišeš? Što nisi našla neki posao za koji ne treba nikakva škola? Da čistiš, da pepereš, da pepeglaš, da budeš po pomoćniku u ministarstvu? Što nisam našla neki posao da sjedim u kancelariji i ništa ne radim? Ponudio mi se taj posao, pa šta? Zaradit ću za 7 dana 400 maraka. Nisu ni te pare za odbaciti. Taman mislila kupiti nove zavjese i posteljinu. Šta fali ovoj zavjesi i posteljini? Meni su baš dobre, šta sam im fali? E pa tebi jesu, meni nisu. Digni ću ja zavise na kredit, na otplatu, na 25 godina. Čedo, koliko vidim, u tebi proradila neka ljubomora. Šta ti misliš, da ja tamo idem da bi mi neko dobacivao, da je to meni neko sad zadovoljstvo? Idem, čovječe, tamo da zaradim neki dinar. Svaki dinar je važan. I ne poredi me sa sobom, nisam ja kao ti. Ček, šta ti hoćeš da kažeš da ja idem na posao da bi se muvao oko tuđi žena? Čedo, poznajem te dobro. U braku smo dugo. Znam čak i ono što ti misliš da ja ne znam, samo ćutim. Samo da ti kažem, to što ti misliš da sam ja takva, nisam ja takva kao ti. Pa meni ne treba niko, čovječe Boži, ja imam svoju porodicu, svoju kuću, svoju djecu. Nemam namjeru da prljam ruke od nekog drugog. Samo da znaš. E, ručak ti je tamo na stolu, na miri, stoku i živinu. Ja odlazim. Jelka! Joj, kako guguzinja, škripe joj guguzovi kod dvije glavice kod kupusa. Sve se bojim da te tamo neće pipati.
E, a znaš što Snježa ima psa, ova što radim? Ja juče vidjela. Ajoj, neki ogroman, ogroman, rasni, a opasan. Znam. Kako ti znaš? Znam, kad sam dolazio u kakafanu, neki dan vidio sam ga. Džukela ogromna, jede se srednje školce. Joj, ne daj Bože njemu pasti u čeljust. Ne jeboton, sad se otla više tog čučuke, pusti ga kraj. Aj ti nama čera pričaj kako je bilo na poslu. Jesi li se ti umorila? Pa, bilo fino na poslu, bilo posla. Imala sam i bakšiša 17 maraka. Ohohoho, 17 maraka. A pa ajmo sutra da vidimo po pošta, po Porsche kakajen. Imaš se čemu i radovati se 17 maraka. Pa svaka marka dobro dođe, šta hoćeš? A ta priča da vataju konobarice uopšte nije tačna. To je čista laž. Baš onako poštuju osoblje s uvažavanjem. Znači, obraćaju ti se sa vi, Jelka. A ne govore ti, gagara, doguzaj dervo vamo, dones depi pivkaru. Znači, tebi se taj posao se svidio? Pa, mogu ti reći da jest. Nije teško, onako, baš fini gosti. Mogla bi ja to raditi? Pa čekaj, znači, sviđa se to? Pa, sviđa mi se, što da ne. Ono, fini gosti, nikome ništa ne maltretira, pa malo imaš bakšiša, a gazdarica ova Snježa, baš fina kao gazdarica, poštena. Ček, pa ti... Ti tamo ostala zastavno raditi. Pa kad bi im trebalo, što da ne, bi. Ženo Božja, to što su oni fini, to su fini prvi da dan, da dva. Poslije to kad se počne napijat, pa to kad te počne drpat, štipat, pa roktat na tebe, pa svašta ti govoriti, biza, gara, dođi, mala, oho, opa, ruda, vlaga, oha, bubuti, to su sve ludo. Ma to uopšte nije tačno, šta je s tobom? Pričala mi je Marija, a i Snježa kaže da su baš fini gosti. I uglavnom su to ljudi koje mi sve poznajemo. I dolaze stalni gosti. Man se, ženo, kakafane, imaš ti kod kuće šta raditi, imaš kod kuće i tatacu, a imate koji za gugujicu vovatati. Jelka, ta suknica svaki dan sve krakraća i krakraća. Bit budale. Slušaj, ručak ti je tamo na stolu. Uzmi ručaj i pokidaj kravama, ja nisam stigla. Nek si se ti ne našminkala, a ti Čedo kikidaj i metni kraka kravama, bravo. E, Ciro, kad se ovako našminkaš, znaš koliko si mlađa? E, pa znaš šta, još ova dva dana samo. Mada me Snježa molila da ostanem da produžim još. Šta? Pa kaže da sam je sposobna, spretna, brza. Kaže, ko da radim 100 godina u kafani. Na čemu si sposobna? Za šta si spretna? Pa jeste li joj ovo obećala? Nisam obećala, razmišljam. Pa što ne bi. Nije teško, gosti fini. Juče je bilo bakšiša 23 marke. Ne, 23 ima marke. A je li bio koji evro? Jes dobila koji cent možda bakšiša? Koliko je bilo centi? Jelka, ja da sam čečeo, ženti konobaricu, ja bi to uradio dok sam bio mlađi, ne bi sad po stare dane. Neš više tamo raditi kako gotovo. Pa što za te, brate, nek zaradi sebi koji dinar, a malo i penzice za starost. Jebla te baba pepenzija, ko daj buboračka pepenzija. Ne, završi to što si obećala i vraćaj se kući, uvataj se špošporeta. Razmislit ću. Pa što ne bi? Fini gosti, gazdarica, dobra. Pa tamo si među ljudima, ovako cijeli dan, pa cijeli dan u kući, dosad. Ajde zdravo. Što je to zdravo? Jelka, što pričaš to? Što pričaš, Jelka? Ete, pa što je, što se zapalio? Kako se ne zapalio, čuješ ti što ona pripriča? Pa nek priča, ne znači to da će ona sad to nastaviti da radi. A iako nastavi, brate, pa nek zaradi sebi koji dinar. Joj, baba, na pogrešnu kartu igraš, baba. Pa ovo može skupo koštati i mene i tebe. Kad je braća tamo razvozvozaju, ješćeš ti papastetu svaki dan. Ne znaš ti šta je kakafana? Jelka, baba, gdje je pupuška? Sikira. Ma znam ja, to je sve, Čedomire, tvoje maslo. Moje maslo. Šta je moje maslo? To što tebe tamo gosti drpaju i vataju za gugujicu, ali to? Ma niko mi ružnu riječ nije rekao do trte. I njega bi Snježa izbacila iz kafane, ne bi više bio mu dostupan pristup i tu bi se stvar završila. Ovako ispod čitav haos, dolazila policija, ej ljudi. Čero, pa ja sam samo htjela da te odbranim. Joj, mama draga, i ta odbrana me koštala 400 maraka kazne za narušavanje javnog reda i mira. Ma sva sreća da onom flašom nisi nikog posjekla. Baba, šteta što niste trtu malo flašom recnula ispod vrata. Nije sam mogla.
I držali me za ruku onu u kojoj je bila flaša. Joj, tamo gdje vas dvoje umiješate prste, pa to je osuđeno na propast. Imamo pravo na to. Šta je, meni si žena, njoj će čerka. Ma nemoj, kako se ja ne miješam u tvoje poslove? Nikad te ne pitam, ni gdje ideš, ni šta radiš, ni kad ćeš doći. Imaš ti da se miješaš u moje poslove. Za razliku od tvoji, moje mušterije su pristojni ljudi. Hoćeš da kažeš pristojne žene, pošto te najčešće one zovu, ne znam sve zbog čega. Ej, nemoj ti da vrijeđaš. Moj posao je majstorski. To je zanatski posao. Precizna me. Tronika. Alo. Da. Jeste, gospodje. Čedo zvani Diktung. Izvolite. Gdje vam piša? Koliki je fi tu gdje piša? Moram znati koji alat da ponesem. Eto, imam ala za to. Da, riješćemo. Kažite mi, a gdje stanujete? Milena Pil... Halo, slušajte vi, gospođo. Moj muž više ne začeplja pipe, a za tu vašu nađite nekog drugog. On neće doći. Jeste ina normalna žena? Jesam ja normalna. Evo da vidiš kako je kad ja umiješam prste u tvoj posao i to tvoje začepljanje pipi. Ode de 10 mamaraka. Alka! Šta je? Šta se dereš? Ko se dere? To ja dernem ovdje pred ljudima. Ponesi vamo čašcu i flaše sa rakijom. Brže! Ma nemoj, malo ti bilo rakije od jutros, pa ti treba još. Pogledaj se na šta ličiš. Pogledaj se na šta ti ličiš, pa ti ja opet trpim. Ponesi to što sam ti rekao! Ajde, brate, donesi čovjeku ono što je rekao. Aha, sve trčim. Ma ne pada mi na pamet. Jelka? Ljudi? Jeste čuli vi ovo? Neće žena da sluša čovjeka. Oho, sad ćete vidjeti kako se žensko ugoni u susoru. E, gledaj sad kako ću sve kokoske skrskati. Sine mile, gledaj uči. Gledaj ovo. Tako i treba, zete. Žene su bezobrazne. Kruz. Janka, da samo! Ja prvim li ti? Rijeko, gdje ti? Janka! Hajde mi ga prijatelj moj! Hajde mi! Brani se, čika Čedo! Treba li pomoć? Jeste, vi vidjeli kako sam joj iskočio kroz prozor. Ona će mene. Komšo, daćeš mi broj steve sa staklara. Jelka, s mjesta dođi vamo. Aport ovdje, brzo. Ma šta je? Čedomire, prestanite sa tim pijančenjem. Mama, ti polazi u kuću. Pa šta vam je, ljudi? Gospođo Jelka, mi ćemo prestati sa pijankom kad mi budemo čećeli. I ima da pijemo dok ne ponijemimo. A ti, s mjesta, mrš u kuću i da mi ispeglaš onu plavu košulju. Koju plavu košulju? Šta pričaš ti? Ispeglaj čovjeku košulju, jel ti rekao? Mi večeras idemo u kafanu na muziku. Ma kako kafanu? Kakvu muziku? O čem vi pričate? Ma čuo ga šta ti je rekao i moraš da ga ispoštuješ. On ti je muž i ti treba da ga poštuješ. Tako je, to se u selu poštuje. Da. Meni je tata ispegao košulju. Radovanka trti, čika Čedo meni, a ja ću babi Danici. Moraš i ti, čika Čedi, da ispegaš košulju. Slušajte, rakije više nema. Vama mozgovi uopšte ne funkcionišu. Ispijte to što imate u čašama i ajmo razlaz svako svoje kući. Jelka, kako se to pa ponašaš? Ne nos tu rakiju, šta je tebi? Jelka, ej! Pusti je baba, ko jebe nek nosi. Imam ja dobre pive, ali ti pi iz izgajbe, da još više grlo ne obavatališ. Lijepo piše, šta lupate? Ma ko je zvao ta taksi? Nas tri smo naručile taksi! Šta će vam ta aksi?
Pa eto, komšija, ovako doćerane i sređene, ne moremo u kafanu pjeve. Jelka, jesi meni ispeglala košlju? Pa ispeglala sam, ali ne tvoju, već svoju. Momci, lijepo se provedite, čao. Čao. Viki i ljubavi, a djeca? Ništa, ne brini, djeca su kod moje mame. Čao. Ajmo, crno. Jelka! Jelka! Ej! Niki! Jelka! Lepšo! Niki! Jelka! Niki! Jelka! Niki! Jelka! Niki! Jelka! Niki! Jelka! I šta bi ja sad trebala igrati folklor, jel? Jelka, brate, što kuda je to tebi neki problem? Pa ti inako voliš da vrckaš tom gugujičicom. Pa je tamo kad se radila kokonobarca u kafani. Joj, vrtiš tom šešiljom, ljudima samo oči ispadaju. Okrećeš ti u svaku. Joj, Bože, gospode, šta se sve neće zametnuti u toj tvojoj ludoj glavi? Gospode, Bože, pa što se prihvataš obaveze kad znaš da to ne možeš ispuniti? Ma ko ne može ispuniti? Ja, kuda je neki problem, skupite ekipu da ide na takmičenje užititi. Ma problem je, ljudi imaju svog posla, sad je ljeto, ima posla. Kod kuće ko hoćeš, ko će ti ide, dostavi svoj posao da ide s tobom u žitište, pa nije niko lud. Osim toga, nemaš u selu nikakav ni folklor, ni neki sportski klub, da ti možeš da formiraš tu neku ekipu. Nazovi te ljude i kaži da naše selo neće učestvovati, eto. Ova mi je mjesna za zajednica, na čelu sa mnom je odgovorila mnogo većim izazovima nego što je ovaj. Ima da izvršim zadatak, ima sve da pripremim, nabavit ću vam koreografa, dođe čovjek, nauči vas da igrate kolo, neko obično oko kolce, malo i gotovo, ajmo, ajde, što sad fali. Ja da ti izigravam klovna, ne pada mi na pamet. Neko klovna je, Jelka, draga, to je folklor, to je umjetnost. Evo, ti ćeš ići, nećemo babu voditi, šta bi ona mogla tamo, u čemu da se ta takmiči, u brzom ispijanju, rakije, na cu. A ti ideš malo tamo da igraš, da tancaš i to. Ma neću, nek ti tanca kogod hoće, ja neću. Eto. Jel ne nećeš? Neću. Jel ne nećeš? Neću. No dobro, ja ću onda zvati komšinicu Branku, ona će sigurno pripristati. Ma nemoj, vidi ti njega. Šta si ti jedva dočekao da ja odustanem da nju zovneš, jel? Ma samo je povedi, pa da se tamo povlačite po nekim sobama i ćoškovima, jel? Ej, oj, samo je povedi, pa ćeš vidjeti šta će biti. Ma šta će biti? Vidjet će šta će biti. Ne trebaš se vraćati kući. Jelka, nemoj biti bandoglava, ljubim te, aj sa mnom, jebla ga ti. Inako kukaš da te niđe, ne vodim. Evo, imaš idealan izlet, idemo. Vojvodina, Srbija, Banat, žitište, na naši ljudi. Jesti neki izlet, pa i da me vodiš u Beč, ili u Pariz, ili u neku metropolu, nek ti našao da me vodiš u žitište, pa to selo koje je ovo naše. Oj, Beč, ja te nategnem, ja ima da se izbebečiš. A koga sad još zoveš? Zovemo ovoga Milana iz Hojkačke grupe. On će da prvači, mi ćemo za njim da polažemo. Ma nemoj, treba da ričete tu podvorištu. Idi ti naberi meni jabuka da napravim pitu nama za puta. Jebale te i jabuke i pita. Šta ima da berem jabuke? Vidiš koliko je opalo po zemlji? Uzmi na nakup je jabuka. Ma to gnjilo sve, treba da popneš se gore, uzmeš one zdrave, zrele, fine jabuke. Šta je s tobom? Da se verim po jabuci. Ženo Bože, ako da ja nemam pametnijeg posla, ako ti trebaju pense ti, moram ići u šumu usjeći kolac za nabijanje obručova. Ma nemoj, tebi preči kolac za nabijanje nego jabuke, jel? A voliš i ti kolac za nabijanje, samo uveče kad padne mrak. Čuti budala što se dereš, čuće mati ili djeca. Djeca nisu koće nikada, a mater ti spava, hrče se zemlja gori. Mislimo, nabijem tu vraljku na glavu. Šta radiš, samo pišeš, a? Jesi ti nabro jabuka? Jebem ti jabuke i tebe sad znamala s jabukama. Vidiš da nagovaram ovog do dosadnog Milana da dođe, da nam pomogne, da pjevamo. On dosadan. Dosadan si ti njemu, koliko si ga puta zvao, dosadan si. A čovjeku se ne ide, nije luda, ide na njeko ja, budala, pristala da idem. Mu glupača sam. Joj, Jelka, kakač to čovjek. Umjesto mi budeš zahvala što te vodim na izlet, zajedno ideš sa ekipom ti, tako. Na izlet, da budem zahvalna. Ma gdje me vodiš, u neku selendru? U selendru. Drugi bi u selu glavu da dali da idu s nama, a ti možeš i ti tako pripričaš. Ma koji bi to ljudi glavu dali? Ajde, ti jedva skupio naš četvero petero. Trto. Trto je onoga, pojede svoja jaja, posjedio odmuke što ne ide. To, trto, vjerujem, on je isto budala koji ti. Šta si to ne rekla? Pa to što si čuo. Povuci riječ. Ma povuci ti lotre, idi i beri jabuke. Dva dana te molim, ti se praviš lud. Jelka, joj, Jelka, ima da te se zakoljem i da završiš u lamuri.
Joj, možeš li se ti odvojiti od tog telefona i rokovnika? Ženo Božja, zvali me iz opštine. Sutra ujutru 8 sati po nas dolazi ovdje minibus. Tovarimo se iz tište. Dobro, u 8 dolazi minibus. A jabuke? Kad ćeš jabuke da mi nabereš? Treba danas da napravim pitu, pa kad ću? Misla ponijeti neku jabuku da imamo uspud da se osvježimo. Ti ko lud! Joj, joj, daj mi da naberem te tvoje jabuke, džes lotre. Džes lotre, pa nisu u usovi tamo, u šupi. Ponesi lotre, ja ću ovo, ajde ti uberem te tvoje jabuke. Ajde, jabuke. Joj, što brate nisi nabrala sa zemlje, ja se moram verati. Ma kako ću sa zemlje, pa gore su zrele, pogledaj. Joj, zrela si ti, pa nisi više za konzumiranje. Aj ćuti, penji se. Gdje? Gore, gore još, pa ne gledaj u mene, poviše gore. Jel vamo? Poviše taj ogranat, vidiš kako su fine. Ovo, tu! Tu! Joj, Čedo, jel ti dobro? A kome je danas u ovoj državi dobro? Aj, jebale te jabuke, joj, na noga, joj, vrat, ne diraj vam anglu. Ajde, jedi. Jedi. Ajde, sad će doći ovi po mene. Jebe za tebe, ode ti. I Adama je sjebala Eva jabukom, pa i ti mene. Ostavljaš me ovdje samog i osakačenog. Pa kako samog, Čedo? Pa djeca su tu, ajde. Koja je djeca? Djeca samo u kući prespavaju. Ko da je hotel? Pa i mama je tu, ona će voditi računa o tebi. Joj, mama ne može voditi računa o sebi. Ostavljaš me sa starom i zlapilom babom koja ne mora po zemlju hodati. Ajde, jedi. Pa tebi je dosta da ti skuva ručak i šta ti više treba? Ba, baba ne zna jaje skuvati. Hoće da me otruje. Pa man ćete mi doći na 40 dana i žitišta. Pa kako tako, Čedo, pričaš? Pa kakve gluposti to pričaš? Dobro jutro, komšije! Jebalo te tvoje, dobro jutro. Jelke, daj si sikinu! Jelkice, jesi li ti spremna? Jesam spremna, evo, samo sa Čedom da završimo. Završila si ti sa mnom za sva vremena. Hranje to, neću više da jedem. Bla. Komšija, meni je jako žao što se to tebi tako dogodilo. Vidim koliko ti je žao. Sve ti suze idu niz lele leđa. Ja saosjećam sa tvojim bolom i patnjom i nevoljom. Trto, da ti najkulturnije kad kažem ne seri. Sklonjaj mi se sa sočiju! Gospodine predsjedniče savjeta mjesne zajednice, ništa se vi ne sekirajte, bit će sve onako kako ste isplanirali, a i na Jelkicu ću vam pripasti da slučajno ne švrljne. Računajte na to. Evo, ja sam spremna. E, Čedo, nemoj ništa da se sekiraš. Mama je tu, vodit će računa o tebi i ništa ne brini. Joj, meni kad tako te vidim, meni se sad uopšte ne ide. Vidim kako te ne ide, da digla nogu već si napala po puta. Treba zvati Milu, Neđu i Milku. Ne brin ti, oni su već u autobusu, čekaju. Pa gdje autobus? Pa je toga tu iza kuće, ajde. Ajde, zdravo. Zdravo. Daj, da. Ne. Zdravo, Čeda. Oj, Vide glavnje. Joj, kako njoj pripomaže da ona uđe u autobus. Joj, trto. Platit ćeš mi za ovo. Aj. Za 70 dana će svi dokumenti biti gotovi. Ovo se za Marka i može ići. Sad sam zvao. Pa mama i moj Markić odoše za Sloveniju, ja? Odoše. Skidam dvije velike brige s vrata. Dvije skidaš, ostaje ti još jedna. Znam ti. Koja još jedna? Pa Milica. Pa joj, o tome sam razmišljao. Neki dan sam pričao s direktorom. Naša ova kakve kuarca mi Mirka ide uskoro u penziju, invalidsku, spržla se na rešo, kuvala kakao. Pa sam pitao ga može li naša Milica na to mjesto za blagajnicu, rekao neće biti nikakvi problema, tako da imam za nju posao. Baš fino radno mjesto, ali nije to u pitanju. Šta je u pitanju? Joj, Čedo, kako da ti kažem. Naša Milica hoće da se uda. Jel ona luda? Gdje će se udavat? Pa mlada je, još. Mlada je, ili nije mlada, tako ti je. Kad se zavoli,
tu nema ništa više za priču. Ja, opet se treskala. E vidiš ti, ja ništa ne znam šta se dešava kad ti sve živo kriješ od mene. Ko je taj mamlaz? Pa nije mamlaz. Dijete je baš fino, kulturno. Upisao i fakultet. Upisao fakultet? Pa se ženi. Pa nije nenormalan. Pa znaš kada će fakultet završiti? Ne, nikada. Sa ženom za vratom da diplomira. Ja tebe, da nisam u ženi, je tri fakulteta završio. Znam li ga jako? Ko je? Pa znaš. Pa ko je? Pa Miloš. I ovaj drugi mi Miloš. Šta ta se naša pretplatila na mi Miloše? Ma nije drugi Miloš, isti Miloš. Trtin. Mi Miloš? Trtin. Jelka, ja 100 puta sam rekao, trta mi prijatelj neće biti, ne dolazi u obzir, Jelka, prebit ću je ko kravu, ko kupušu! No, nećeš je taknuti, je li ti jasno? Dosta je više tvoga bijesa i ludiranja. Jelka, ne možete da trta trtinog maloga, ama nek se uda za koga ko doće, nek se uda za komanči i vivijanca, ali neće za trtinog Miloša, ne dam! Četomir, stani, priberi se čovječe, šta je s tobom, dozovi se pameti. Djeca se vole, ne smiješ im stajati na put sreće njihove. Šta je s tobom? Pa on je fino dijete, ko da nije trtin. Eto, slušaj me dobro. Oni će za dan dva doći ovdje kod nas na prosidbu. Ja neću nikakav haos da se pravi bruka i sramota po selu. Jel ti jasno? Borili smo se, ali se nismo izborili s tim. Prihvati to već jednom. Neću da prihvatam. Ti prihvati, ja neću. Neće mi drto biti prijatelj. Nek ne dolaze. Gdje je pupuška? Daj pupušku. Sikiru, mamaj. Daj džedov šmajser. Daj išta. Džedo! Pizne gućne. Ma vrati se da razgovaramo. Čedomire, zovu te tamo. Izlazi. Neću. Nek zovu. Što su dolazili? Nek se kupe i ni nisput. Ma mrš! Ma čuti tu više. Neću više da se pravi drama oko Milice i njene želje da se uda za Miloša. Izlazi napolje. Nisi sakrila onu moju pušku. Nisam je sakrila. Prodala sam je u starog vožđa. Što će ti puška? Puškom se ništa ne rješava. Idi tamo sjedni s ljudima i da se već jednom završi ta priča oko njihove ljubavi. Joj, njihova ljubav, mamačkova prepređa. Znaš šta je, sad ću im ja reći šta mi mislim. Pa kud ćeš taki? Viš kada ti je ta prcava majica, nećeš taki pred prijatelje. Ma, i oni su prcavi. Polazi u sub. Tebe i jebote. Moram se poslazbu. Aj baba, pa ćemo tamo u jesencama u željezari izliti gozdenu jejetu. Odbore prije ženom, brate, ajde. Aj baba. Život, sad ćemo ja i ti lijepo se sjevemo, popijemo po jednu kakavicu, tresnemo poladno pivo, a jebem ga, što sad opet plače? Do juče puna kuća, a mi danas sve pusto, prazno, samo ja i ti. Pa dobro, nije nekad loše malo da bude mir, tišina, da odmorimo kod ljudi. Ajde, bola, ne, naviknut ćemo se. Nema ni Milice, ni mame, ni Marka. Sami nas dvoje. Ajde, mame pogotovo. Čedo, sine moj. Ja tebi došao. Ko gosta? A iz kojih nebesa ispade ti, pobog, brate? Došao ja tebi. A kome će ako neći svom sinu? Joj, bože, pa direktor mi otišao na more u Grgrčku, ovaj ostao bez kontrole. Pa šta ću sad sa njim? Kosta, vidi, nisam ja, tu tvoj si sin. Tu tvoj sin je na moru u Grgrčkoj. Nije. Ja sam kod tvojeg sina. Ti si moj sin. O Bože, šta ću sa njim? Pa Čedo, stani, šta se raspravljaš s njim? Pa ti vidiš da on ne zna gdje se nalazi. Pa neka ga koji dan kod nas, junako prazna kuća. Žena, Bože, on je dosadan ko češa. Ma neka ga, ja ću se brinuti o njemu. Evo, ja ću da ne budemo sami. Ima mjesto iza njega. Kosta, ti gladan? Jesam. Hvala ti, Snajka, puno. Ajde s nama u kuću. Ajmo mi u kuću. Ajde, Kosta. Pa neka ga, Čedo. Pa neka ga. Hvala. Neka ga.